Ja sam Milunka. Savić Milunka! Ja sam iz Koprivnice. Znate gde je Koprivnica? Znate gde je Raška? Ste čuli za Rašku? Raška. E pa odmah tu Raška, malo pored Jošanička banja i na više jedno 3-4 km Koprivnice. Lepo se, lepo, ma. Jezda smešno zvuči ovako kad kažeš Koprivnica, svi misle Koprive samo. Bile Koprive, ne kažem. U Srbiji samo blato i Koprive rastu sami od sebe. Evo, bilo i cveća, bilo lepote, bilo sve. U stvari, valjda kad si mlad, sve ti lepo. Ja sam rođena na Vidovdan, 28. junija. To mati pamti, bio praznik, pa, znam. A sad koje godine, pa, to niko nije baš siguran, znaš. Neki kažu 890, drugi kažu nije nego 892. Treći kažu 890, a znaš kako je to vreme bilo? Ti se rodiš jedan dan, jedne godine, oni te upišu u knjige kad stigne. U stvari čekaju par godina da vidi da će da pretekneš, da te ne upisuju i ispisuju džar. A komari baš koliko imaš godina, jel? Imaš ih onoliko koliko imaš srca i pameti. E, za mene svi govorili da ja srca imam, ali pameti jok. Kad onako krišom oti do kura. A nisam ja htela. Nisam častin. Kako je blesav da oće ni do rat. Nego rat dođe sam, tu na tvoje noge, ti nemaš kut. Pa evo te 912. Cela Srbija uzavrila, sve se uzvrtilo, niko ništa ne priča drugo, samo pričaju o Turcima, o ratu. Moj otac Radenko prvi. Namak zaborave ono, ove priče o ovim koponiškim vilama što kobajagi sačekuju ove umorne drvo oseče pa im svašta radi. Samo priča o Turcima. A Turci gomilaju svoje snage sve od Ristovca pa do Javora. Gledam ja mog oca, a on nekako posive u licu pa se zgrbavio, nekako smanjio od brige, od sekiracije. Ostario prerano. A i star čovek, 50 godina, malo li. Mislim se, ako on pođe u rat, on do bitke neće ni da stigne. Ima uz put negde da strada. A opet znam, ako krene mobilizacija, ma neće da zaobiđe ni našu kuću. Ima odmah brata Milana da otera. A on još maloletni, golobrad i boleškiv i šta da vam kaže. I mislim se, šta da radim? Šta da radim? Kako da spasem kuću moju, kako da spasem brata, rođenoga, jedinog, ime Savića da spasem. Mislim i smislim. Pa ja ću da idem. Ja sam zdrava, jaka, ma kakvi, pa ne zovu mene džabe u selu Vidra. Ja se snađem tamo gde drugim niko ne bi mogao. E, jedino, ima jedan problem. Neće žene da prime u rat. Što niko ne zna da ti kaže. Ali neće. I misli se ja šta da radim. Mislim i smislim. Pa ja ću da se obučem u muško. Ali nije ni to lako. Šta misliš ti ako navučeš čakšire i sečeš kosu, sad si muško, jel? E, brajko! Nije to baš tako. Moraš da naučiš ono njihovo muško držanje, ono njihovo govorenje. Moraš stalno biti na obrezu, stalno. Plašim se, pravo da vam kažem, da me neko ne vikne, a ja se ne odazovem. A ono što mi najgore, plašim se da me ne potera poradi sebe, a neko mi vidi kako ja jedina mora da čučim. I tačno 30. septembra general Radomir Putnik raspiše opštu mobilizaciju. Prvi, drugi, treći poziv. Krenuše kuriri na konjima, a kuriri peške bubnjaju do košari, pale se crpe.
crkvena, zvona, vatre na sve strane, obaveštenja, pozivi, zvone, zvona, ali ne nekako setno, tužno, ko kad neko umre, nego veselo, poletno. E, nagrnu omladina sa svih strana, momci, momci nasmejani sa pesmom na ustama, ko da krenuli na vašar, a ne u rat.